Dobro večer svima. Dobro večer, Jelena. Vi ste sa Vaskrsem. Majstine Vaskrs. Sretni praznici. Nekako u sklopu Uskrsa, eto i došla i prinova, a vi tradicionalno, naravno, uvek ste tu. Pa eto, Božija volja, stvarno, na predivan, najveći hrišćanski praznik se djetar odlo, drugi dan praznika, naravno, pošto slavimo Vaskrs. Tri dana. A uz to i na Željkov rođendan. Baš ste to umestili. A i uz to na Željkov rođendan, pa je, sve po Božijoj promisli. Šta ste poželili, ceci? Pa što mogu da poželim? Da poželim da i ceci, pre svega malom, kako se zove? Krstan. Veljko i Bogdani, da dete bude zdravo, da raste uz roditelje, da uživa i raste u sretnoj, zdravoj porodici. Na mnoga je ljeta. Sanja, zašto te nema toliko u medijima u poslednje vreme? Dosta si odsutna. Mene nema 10 godina. Pa zbog čega? Svi su želili tvojih hitova. Pa biće, ali vidi, ja čim pomislim da neku novu... Oh! Mora da se zna gde smo došli. čim pomislim i nađem neku novu pesmu, vrati se neka moja stara. Da ne povjerujete koliko bi se starih pesama pevao. Mislim, pored ono mutivode, laka, poruču pesmu i ostali koje vi znate, čak od 95. 6. kad sam počela da pevam, pa nadalje, ja nje umiljato, ja ne želim novi život. Mislim, stvarno, zaista sam presretna, a publika mi je od 18, pa nadalje. Tako da, nekako, baš ne mrzi me da, ne znam, da se šminkam, da tražim garderobu. Da. Evo, večera sam došla, malo te ne iz kreveta, sam malo onako stavila šminke. Tako da, ali naravno da će da bude. Ili ću neke da preradim svoje stare pesme, ili ću nešto novo da nađem, zato što to hladno dugujem publici. A koje ćete pesme otpevati večeras i Ceci i Veljku? Pa koje to pesme vole? Pa Veljko voli Mutu vodu, Ceca voli Ja ne želim novi život, vole Crveni lak, vole svašta nešto, tebi meni za prošle dane. Znači vi večeras imate nastup? Pa ne, mislim, zavisi. Ako ima dosta kolega, vidite, ja ne ustajem, ne guram se nigdje, mislim, ako neko poželi, ja sam uvijek za, mnogo volim ovu porodicu, bila sam na svim njihovim veseljima i nikad mi nije problem bilo kom od mojih prijatelja i mojih kolega da ustanem da nešto otpevam. Kada ćemo tako mi na vaše veselje doći, šta kaže ćerka, ili ima nešto? Ako Bog da, doći ćete. Pa može neki Veljkov drugar večeras. Mnogo su mladi si. Mladi? Mladi su. Pa tamo počinje poslati. Ja sam mlada rodila, odmah da se ogradimo. Ja jesam starija žena, mada ne izgledam tako, ali ona ima mnogo godina, tako da ne mogu... Ona kad te majka pohvali. Kad te majka napali, eto da ne, ja imam najdivnije dete na svijetu. Pa ako Bog da, bit će... A ste rekli, ćerko, vreme je možda, kada će, šta će, pa hoću budem to. Baka? Nikada, mnogo želim da budem baka, ja to govorim da sam ceci zavidna, ceci i zlati, što su tako mlade postale bake i što uživaju u toj energiji, najvećoj ljubavi, tako kažu, koja postoji. Ja inače mnogo volim bebe, tuđu decu ganjam, ljubim, mazim, tako da, po Božoj promisli, valjda ću ja dobiti unuče jednog dana. Oni su dobro talčni, majke mi. Baš su talčni. Ovde malo neko se rodi, malo neko dijete se rodi. Mislim, ne mogu sad, Bože, oprosti da pričam, ali tačno, jedan onaj deo kuće da odvoji za žene koje ne mogu da rađaju. Nek provedu tu koji mjesec, dobro delo će uraditi. Ništa, vi uzmite pelter pa da i vama da. To uzme. Ali ne, stvarno, Bogu hvala, imaju divnu decu i vaspitanu decu, Lidina deca, baš mi muž neki dan priča, dolazi kod nas tu u Balon i kaže da mnogo dece mu dolazi, ali blizanci da su toliko vaspitani, da su toliko dobra deca, da je to stvarno za pohvalu. Četvoro deca imate da budu tako za pohvalu. A mogu li da pozdravim moju publiku u Herceg Novom? 29. se vidimo u Herceg Novom, a 30. u Podgorici. Ovog meseca. Koji smo mesec? April. Onda sve nas leti tamo. 29. aprila se, dragi moji, vidimo
posle dužeg vremena u Herceg Novom, da iskoristim besplatnu reklamu, 30 u Podgorici, ljubi vas i voli Sanja Đorđević. I dobrodošli smo tamo. A naravno, dobrodošli smo tamo.